Pozdrav svima i dobrodošli još jedan put u Klik Studio, regionalna muzička zvijezda, zapravo dovoljno je samo reći Lepa Brena za 20. i 21. u Sarajevu ovaj mjesec. Svakako najavljuje Eva već sprema u veliko spektakl, sve se to dešava u kultnoj sarajevskoj Zetri, u sklopu turneje Imam pesmu da vam pevam. Brena je kao prava profesionalka, što za nju kažu svi njeni saradnici i saradnice, već stigla u Sarajevo i sa nama je u Klik Studio. Želim joj dobrodošlicu i u Sarajevo i u Klik Studio. Hvala lepo, hvala lepo. Ne znam jesu li vas informisali, jutros na društvenim mrežama svi dijele vašu pjesmu Evo zima će, uz komentar došla Brena u Sarajevo, došao i snijeg. Da, nevjerovatno. Ja bi evo pre svega naravno pozdravim sve vaše i naše gledaoce. I moram da kažem da sam zaista veoma iznenađena sa snijegom, zato što sam ja ponela za Sarajevo jednu prolećnu ili letnju garderobu da malo prošetam baš čaršijom i da jedem nacionalnu kuhinju odavde, pošto ja volim, što volim tu originalnu našu ili sarajevsku hranu. Međutim, morala sam da poručim kompletno zimsku garderobu, jer jutros kad sam se probudila i kada sam vidjela snijeg, shvatila sam da od opreme imam samo čizme, a da sve ovo ostalo toplo je izostalo. Tako da, rešili smo. Da, rešili smo, ali smo, baš sam iznenađena snijegom, nadam se da neće potrebati. Ugrijećemo se mi u Zetre, neće potrebati, barem tako kažu meteorolozi, ali evo vi za svaku priliku ima neka vaša pjesma iz tog bogatog opusa pjesama. Evo zima će, jel da? Vi volite tu pjesmu? Baš nas je ganula. Ja baš nekako volim sve te svoje balade i prosto te balade uvijek nekako proživljavam, doživljavam. Svako je nekako vezan. Svaka ta pesma te vezuje za nešto, za neku tvoju priču i verovatno svako ima neku svoju emotivnu priču u svemu tome. Ja se uvijek setim, kada pevam sve te moje balade, uvijek se setim prvo ljudi koji su mi ih pisali. Ozbiljno? Da. I onda pomislim, kažem, Bože, da li oni sada čuju da ja ipak ovo pevam i njima i koliko sam im zahvalna što su napravili jedno tako remek delo gde ja mogu kroz svoju emociju i kroz svoju dušu, eto, i da usrećim i sebe i da usrećim i one koji vole te pesme. Tako, motaju mi se tako neke porukice, neke misli u glavi. Stalno mislim, čuju oni mene sve i oni koji su gore, a naročito ovi koji su ispred mene. Ko je pisao Evo zima će? Evo zima će pisala Marina Tucaković. Da, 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 pokojna. Da, sjajno je to što neki ljudi imaju i privilegiju i talenta da se bave poslovima kao u ostalom i vi, koji kada ih više nema, ostanu svima nama, poput pjesama, za sjećanje. Ono što jeste nekako velika stvar u ovom našem show biznisu, a to je da će naše pesme sigurno ostati. Mi smo se već odavno upisali u istoriju. Da, bez sumnje. Ali nećemo još o upisivanju u istoriju. Hajmo pričati prvenstveno o vašem povodu dolaska ovoga puta u Sarajevo. To je koncert. Ovo nisam uopće izmislila, da su mi svi rekli koji su sa vama sarađivali, da ste prava profesionalka. I evo, u prilog tome ide činjenica da ste nekoliko dana ranije u Sarajevu, pretpostavljam i zbog medija, ali i zbog proba. Pripremate nam pravi spektakl, kako sam shvatila, 100 ljudi, ozbiljna produkcija, velika scena. Pa, jako, jako velika scena. Mi smo željeli zaista, pazite, pošto se ove godine navršava 40 godina od olimpijskih igara, kada sam ja zajedno sa pokojnim Đorđom Balaševićem otvorila sa koncertom u Sarajevu, otvorili smo početak kao olimpijskih igara. Žela sam, eto, pošto dugo godina zaista nisam držala koncert u Sarajevu, rekla sam sad, ako budem radila koncert, napravit ću nešto lepo i spektakularno, napravit ćemo da te van vremenske pesme budu u nekim novim aranžmanima i u savremenoj produkciji. A ono što savremenu produkciju prati, to su raznorazni dobri scenski neki momenti u produkciji gde prosto
ljudima želiš da prikažeš jedan vizuelno scenski moment koji pripada jednostavno svakoj toj pesmi. Potrudili smo se zaista da to bude nešto fantastično. Morali smo dođi malo ranije i na probe da sve to probamo, jer kod nas se koncerti ne svode na to da izađeš i da pevaš. Verujem da ima puno pevača koji smatraju da je njihov glas sasvim O dovoljan, da, ima. Osetimo i mi to kao da je publika. njihova pojava sasvim dovoljna. Međutim, ja uvek želim publici da zahvaljujući, da im se zahvalim jednostavno na toj ljubavi, na tom poverenju. Zašto? Zato što ja pevam već zaista jedan relativno dug period, to je neke 42 godine, gde za 42 godine postoji puno toga što mora da se upgrade-uje, nekako da se promeni. Došle su neke nove generacije koje gledaju sada preko interneta šta rade svetski veliki pevači, tako da bi žela da deo te neke svetske produkcije prenesemo u Sarajevo. Sarajevo je već od te daleke 84. godine, kada je održana i počela olimpijada, upisao se zaista u gradove koji pripadaju svetskim gradovima, zato zaslužuju zaista da im pravimo spektakl. Drago mi da ste spomenuli tih 40 godina jubilej od Da. održavanja zimskih olimpijskih igara u Sarajevu, jer smo mi, Kliks ekipa, pripremili jedan video. Vi ste ga sigurno, zapravo, vi ste sudionica tog videa, vjerojatno ste ga u godinama poslije gledali, ali evo, voljela bi da možda niste odavno, da ga skupa malo pogledamo, da se sjetimo, evo zamolit ću ja kolegu, sad će on, dakle upravo taj trenutak o kojem ste govorili kada vi nastupate u Sarajevskoj Zetri povodom otvaranja. Evo ga, strpit ćemo se koji trenutak. Puna Zetra. Kad ste zadnji put vidjeli ovaj video? Pa moram da priznam da nemam baš puno vremena da Vjerujem, gledam, da, da. stare snimke, ali I publika u transu. da, ovo su ovi mamini čuveni kompleti što je moja mama šila, mislim. Tako da se uvijek setim toga. Moja mama je bio 14. aprila bio je rođendan i evo sada puno, puno lepih uspomena. Evo, lijepo da smo se malo toga podsjetili, ovim mlađim generacijama pokazali kako je to izgledalo. Biće tu na videu još oni koji su rado zapjevali sa Brenom. Brena im je dodavala mikrofon, pa onda svi u glas. Da. Lijepa su to vremena bila, ali evo vi trajete i dalje. Kažete, nije to mali broj godina koliko traje moja karijera. I u takvim okolnostima koliko je teško napraviti repertoar? Pa vidite, što imate više pesama, Sve što teže, jel imate da? više pesama, ne, sve je A lakše i ja bih rekla da lakše je u teže, kako stvari, se da. odlučiti Pa koje uopšte izostaviti? nije problem, zato što vi kada napravite album, u stvari publika odmah izabere svoju pesmu, tako da je ta nekakva magična priča gde publici ponudite na jednom albumu recimo nekih 10 pesama, publika će uvijek izabrati pesmu koja će ostati kao evergreen pesma. Znači, koliko god se vi trudili da neku pesmu koju lično volite, da nju nekako forsirate i da želite da ona bude glavna i primarna na tom albumu, sve je uzalud. Tako da je u suštini, ako mene pitaju ovi mlađi, ja bih im savjetovala da naprave što više pesama, a da će publika jednostavno da izabere pesmu koja je najbolja, da se oni uopšte ne trude previše. Tako da evo, posle 40 godina i posle 22 albuma, mi tačno znamo šta treba da pevamo.
U stvari ja tačno znam što treba da pevam. Neću vas uopće pitati je li vam naporno nastupati dvije noći za redom, zato što je za vas to zapravo i mali broj nastupa. Vi ste nekad i po 30 i više dana, odnosno noći u da. Kontinuitetu da. Pjevali. Pa to su bila neka vremena iz perioda 82. do neke 90. godine kada smo pravili zaista rekorde i kada je toj mladosti to bilo nekako sasvim i logično i normalno. Pevali smo recimo 31 dan u Domu sindikata, svaki dan 87. godine, kada je u Pariskoj olimpiji, tada su pevali Sylvie Vartan i Yves Montand. Oni su pevali 30, a mi smo hteli da napravimo jedan dan više, tako da je ispao jedan dan više da... pravili smo neke svoje vrsne rekorde ili recimo 17 dana u Sava centru svaki dan za redom dok ja mislim nije došlo ne znam svi oni koji naravno su poklonici jednostavno moje muzike. Moram da priznam da je tada bilo mnogo, mnogo više dece. Zašto? Zato što su koncerti počinjali u neko normalno vreme. Pristojna doba. Znači, u pristojno vreme koncerti su počinjali negde u 8 sati, koncert se završi već do 10 sati, svi idu u svojoj kući, naročito mala deca. Da li se to nešto malo pomereno u čitavom svetu, koliko ja vidim, mladi ljudi vole da izlaze negde u jedan, u dva sata posle ponoći. Potpuno razumem da to zaista pripada mladosti, ali mi što se tiče velikih koncerta, počinjat ćemo ih na vreme, to je znači vreme u 8:30. Tako će mislim, biti sad i u tako Sarajevu. Će biti i u Sarajevu i tako će biti na svim velikim koncertima koje ćemo raditi. Ja negdje mislim, držim da su dvije noći za Lepu Brenu malo, pogotovo kad u obzir uzmemo i ostatak Bosne i Hercegovine, ali dobra vijest je da se zapravo vi nećete zadržati na Sarajevu. Tako je. A putujete dalje i Bosnom i Hercegovinom. Kakav je plan Tako sa je. Ovom turnejom? Pa mi za sada smo napravili plan, znači da ipak obuhvatimo neke gradove koje nam je organizator travel agencija koja nam pravi jednostavno ovu turneju. Radit ćemo koncert u Tuzli, zatim u Doboju, u Zenici, Mostaru, Prijedoru, Drvaru i Brčkom. To je ono što je za sada plan, znači za letnju i za neku jesenju lijepo priču. Lijepo ste obuhvatili zemlju. Pa ja mislim da je to sasvim dovoljno da se obuhvati nekako srž čitave priče. A za jesen, odnosno pardon, za zimu, najavili smo veliki koncert u Zagrebu. Mi smo počeli sa jednim, već smo sada stigli do četvrtog i zaboravila sam samo da spomenem da 10. maja radimo koncert eto i u Morači u kojoj nisam nastupala, ja mislim, preko nekih 20, možda čak i više godina. Ne smijem i da spomenem jednostavno koje su to, koliko godina je prošlo gde negde nisam Nećemo bila. Nećemo ni spominjati o tom Zagrebu i areni se toliko pisalo. Da. Izazivate, zaista plijenite i dalje pažnju, potpuno s razlogom u cijeloj ovoj regiji. Vi ste doslovno bili i danas jeste idol generacijama, odrasle su generacije uz vas. Jeste vi kad sebe percipirali na taj način, kao idola, kao uzor, kao iznimnu zvijezdu, zvijezdu zaista jedinstvenog kalibra na ovim prostorima? Pa vidite, ja zaista imam mišljenje o svemu tome da posmatram recimo današnje neke nove generacije ili od tada kada sam ja počela da radim i kada sam zaista poslala baš da kažem tako zvezda, jel da, jel, mada ja ne volim tu, uopšte ne volim tu reč da koristim zato što danas sebe svako ko snimi jednu pesmu ili bilo šta nešto malo uradi sebe jednostavno zovem zvezdom, tako da ja uvek za sebe kažem dovoljno, ja samo kažem ja sam Lepa Brena. Čak i to lepa, ne mogu da kažem, nego kažem Brena, pa ako pitaju je li lepa, ja kažem jeste, jeste, da, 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 to je ta. Da, da sam. Jer mislim da nema druge. Čovjek što je stari, prvo u kući, u poruci, u školi se naučite da budete odgovorni prema onom što radite.
Tako da i kada sam počela da pevam, ja sam bila veoma ozbiljna i odgovorna prema poslu koji sam radila. Bila sam svesna toga zašto? Zato što na moje koncerte su dolazili porodice. Kompletne porodice. Znači dođu baka, nena, deda, dođe mama, dođe tata, dođu deca, dolaze mladi ljudi. Gde morate da imate odgovornost kako se i ponašate i kakve pesme pravite, šta radite, mada u principu ja sam rođena kao ozbiljna i odgovorna osoba. To je nešto što mi stoji jednostavno u karakteru i veoma disciplinovano, tako da meni nije bio problem da ja, moj odnos prema publici volim da bude blizak, ali ipak sa nekom granicom prema nekom mom ličnom, personalnom, nekom mom intimnom životu, u kome zaista nema nikakvih posebnih nekih tajni, ali ne volim baš sve da mi stoji na Instagramu i ne volim da ogolim moj intimni život. Ja mislim da sam ja sve dala u javnosti i svoj publici ono što oni treba da znaju i ono što oni treba da vide i postoji jedna zavesa iza koje zaista ne može niko da dolazi. No, ta zavesa Breno sve manje postoji u drugim primjerima. Kako govorite, shvatam da ste ipak, evo, zbog te odgovornosti donekle bili svjesni da ste uzor. Pogotovo tim mlađim generacijama, danas se dosta problematizuje to pitanje uzora u kontekstu savremenog života, svega onoga što se dešava, nažalost, brojnih nemilih i scena i dešavanja na području cijelog regiona. Mislite li vi da su današnji uzori mladima sporni? Da današnje, evo, pa i pjevačice ne promišljaju na način na koji vi promišljate, da imaju odgovornost? Ne, u svakom slučaju ono što nam je doneo internet i to što svi mogu da vide na internetu, nama je, kad sam ja bila dete, mada ne kažem da to treba da bude i danas, nama su u 7.15, znači završavalo gledanje televizije sa roditeljima, bio je Kalimero i mi smo već bili u 7:30 u svojim sobama gde je svako radio neke svoje obaveze. Sestra učila, brat je učio, ja sam, ne znam, igrala se sa lutkicama. Malo se ta disciplina i vrsta uzora nekako poremetila danas. Meni recimo je drago jedan podatak da je guverner sa Floride zabranio korištenje interneta i društvenih socijalnih mreža deci do 14 godina. Podržavate tako nešto? Ja podržavam tako nešto zato što naša deca imaju prilike da vide pogrešne stvari, ono što za psihu jednog deteta zaista nije primereno jednostavno da gleda ne do 14. nego do 16. 17. i ne znam i kusur neke neki stvari godin. Možda čak i do kraja života koje se serviraju na internetu. Pa mislim da je to nekako, mislim da je previše sve to ogoljeno i da ne treba da budemo iznenađeni prosto što mladi ljudi nisu toliko zreli da mogu da akceptiraju raznorazne stvari koje gledaju, da li su one ispravne ili ne. Zbog toga postoji roditelji koji treba da ih profesori u školi i uopšte svi koji su stariji, je li tako, da tu decu, što se na mlado drvo stave dva stuba i veže se s onim gubama ili krpama ili veže se mlado drvo zato što mlado drvo treba da pusti koren kao i deca. Moraju da nauče, jednostavno steknu jednu stabilnost, jednu edukaciju, da znaju šta je moralno etički ispravno, šta je moralno etički neispravno, da znaju uopšte šta je moralno i šta je nemoralno, je li tako? Danas se to prosto na neki način
Sve možemo da gledamo na TV-u, ništa nam nije zabranjeno i onda se ljudi čude kada se dešavaju tako neke grozne stvari. Sve mislimo da se to nama neće desiti, ali eto. Ja mislim da se nama desilo sve što je moglo da se desi i dobro i loše jednostavno na našim Kako prostorima. kažu, nikad ne recite dva puta, ali evo da ne prizivamo još neke gore Da. scenarije. U nekom vremenu, evo prije nego što ste se vi pojavili, evo, kontra toga o čemu govorite, bilo je čini mi se sve ili skoro sve zabranjeno. S vašim dolaskom na scenu dešava se svojevrsno seksualno oslobađanje žena, jačanje, motiviranje feministica. Te potrebe da se čuje ženski glas. Ja ne znam da li ste vi imali strategiju da ćete imati tu ulogu u životima Ne. svih nas, ali negdje vjerujem da ste ponosni, Ne. evo, kad se osvrnete Ne, ja na sada to. kada vratim film, ja pogotovo kada gledam sad ovaj moj kostim sa kompletno otvorenim leđima i ja sam u stvari imala podršku od mojih roditelja da tako kako izgledam, da ne zračim ni sa čim što je loše. Da to ne prelazi tu granicu, ne prelazi tu granicu dobrog ukusa, jer moram nešto reći, iako sam ja bila svesna, iako sam ja počela da pevam sa 21, 22 godine, ja sam jako bila svesna te granice šta prelazi iz slatkoće, te neke fine, slatke erotike, šta to prelazi u Vulgarno. vulgarnost. Tako je. Tako da sam još tada naučila da centimetri otkrivenih bedara ili leđa nisu izraz vaše nekakve preterane seksualnosti. Vi morate kao pojava, kao osoba koja zrači nekom energijom, da budete ili slatki, ili da zračite loše ili da zračite vulgarno. Mislim, u moje vreme neke stvari niste mogli da radite ukoliko nemate odobrenje od svojih roditelja. Ja sam to odobrenje dobila od oca i od majke. Oni su, pogotovo što je moja mama šila sve te moje kostime, Da, moje kako ste malo čas komplete, rekli. da, pogotovo ovaj sitnije, cile sitnije. Tako da što se kaže, blagoslov kad dobijete od roditelja, onda je to nešto što je zaista veoma važno, bar u moje vreme je to bilo veoma važno, veoma bitno. Iako je ta vaša pojava mnogima, evo ne samo u kontekstu žena, ženskih prava i sloboda, značila mnogo, bilo je i oni koji su vas kritikovali u smislu da vi sad donosite nekakvu muziku koja će pokvariti ukus slušateljima. Danas, jel, kad slušamo šta sve postoji, to je potpuno Da. onako besmisleno. Je li vas ikad to boljelo u tom periodu kad ste bili mladi? Pa i Kako se ja čovjek sam, uopće navikne moram na da takve priznam da kritike? sam sazrevala i da sam učila, zato što šta se meni desilo? Ja sam upisala turizam na Prirodno-matematičkom fakultetu u septembru mesecu 1979. godine, a već 6. aprila 1980. godine sam počela da pevam sa tadašnjim Lirašom, odnosno Slatkim grehom. Meni je isto trebala, to je za mene bio jedan fakultet, bilo jedno shvatanje, jedno učenje, koja su pravila show biznisa, gde su me mnogi pokušavali da me odvoje od slatkog greha, da će da naprave od mene, ne znam, veliku zvezdu. Ja sam bila, već tada sam shvatila da sam ja timski igrač i da se veliki rezultati ipak postižu u timu. Ako imaš dobar tim, imaš dobru ekipu, onda možeš dobro da funkcionišeš. Ne možeš, ovakve naše poslove ne možeš da radiš sam. Bilo je tu dosta negativnih kritika i komentara. Zašto? Zato što ja nisam bila ničija devojka. Ja sam bila devojka koja sam samo bila svoja. Ja nisam imala nekog mecenu, finansijera koji je meni je finansirao jednostavno moju karijeru. Ja sam se plaćala sama. Ja sam sama finansirala jednostavno sve svoje filmove. To je nekako bila cela priča, nekako bila u mojim rukama i znate kako, svi oni, kako je trebalo, kako, znate,
To je jednostavno neki sistem udvaranja koji je specifičan ovde na Balkanu. Znate, vi ležete na plaži i odmarate se i onda sunčate se, oni vam bace neki mali kamenčić. Vi na mali kamenčić se normalno ne osvrćete. Onda ide kamenčić koji je malo veći, jel tako? Ako se ne osvrnete ni na taj malo veći kamenčić, onda će vam bace ozbiljan kamen, onda morate ozbiljno da uzvratite. Tako da u čitavoj toj priči ja sam se izborila za svoj styling, za svoje pravo glasa. Ja sam imala jako, jako veliku podršku od porodica, od žena, od majki koje su podržale tu moju nekakvu samosvesnost, tu moju jednostavno neku poslovnu slobodu, gde sam tek onda počela da shvatam koliko svaku ženu koja je uspešna, neko želi da je zgrabi, da je drži pod svojom, da je nekako drži pod svojom šapom. Ja nisam bila ni pod čijom, ako mogu tako kažem, šapom, i što sam se nekako više borila, sve više sam dobijala poklonika i među ženama, i među muškarcima, i među decom. Tako da sam shvatila, ja sam se, iskrčila sam nekako taj svoj put koji je evo i do dana današnjeg ostao mogu da kažem ono što mislim i da sam ponosna na to što imam žensku publiku koja me uvek podržavala, što mi je nekako su uvek, jeste emancipacija žene zaista mnogo napredovala u ovom novom veku i da je, ne mogu da kažem feminizam da je napredovao, ali emancipacija i pamet žene i sloboda žene je došla nekako do izražaja, a ja moram da kažem samo da sam srećna ako sam doprinela jednim delom zaista da oslobodimo žene, da ženama damo pravo glasa, pravo pameti i pravo poštovanja na to što ona radi. I što radi, i što je majka, i što gaji decu, i što se bavi i poslovima, tako da ako sam bar jedan deo Sigurno da jeste. dala učešća u svemu tome, moram da kažem da sam zaista veoma ponosna na to. Sigurno da jeste, iako tu ima Breno još mnogo posla da se uradi na prostoru ovog našeg Balkana. Osjećate li se još uvijek kao Jugoslovenka? Naravno, ja nemam razloga da se ne osjećam kao Jugoslovenka, a moram vam kažem zašto. Pazite, Jugoslavija je bila zemlja koja je imala šest republika, dve pokrajine, jednog predsednika, putovali smo sa ličnim kartama, imali smo jednu monetu koja je bila konvertibilna, znači vrlo kompatibilna sa evropskom i nekom svetskom valutom. Možda nije imala tu vrednost ili tako, ali putovali smo po čitavom svetu bez viza sa tim našim pasošem. Mi smo bili jako cenjena nacija i cenjen narod koji je živeo i radio u inostranstvu. Kao pametni ljudi, kao stručnjaci, kao radna snaga. Narod koji je se, kako da kažem, bili smo kompatibilni jedni sa drugima. Poštovali smo nekako jedni drugi. Bili smo dobre komšije, funkcionisali Međusobno smo. mislite Republika i Pokrajina unutar Između Republike i Jugoslavije. Pokrajina. E sad, šta se desilo? Desilo se, posle toga je napravljena Evropska unija. Izvinite, molim vas, ali Evropska unija je napravljena kao prototip, kao model Jugoslavije. Jugoslavije. Ja ne znam zašto ja ne bih volela tu neku Jugoslaviju. Mislim, ja volim ovaj prostor i volim ove ljude. Ja ne mogu da vraćam nazive više ako to neko ne želi više da se to tako zove. Meni je bitno da smo mi funkcionišemo, sarađujemo, da poštujemo jedni druge, neki se vole, neki se ne vole, ne mora baš toliko ljudi uopšte preterano ni da se vole, ali je bitno da se poštujemo.
Mislite da smo onda bili sretniji? Ja lično mislim da jesmo bili sretni, da. Možda sam ja bila veoma mlada pa nisam shvatala šta je to. Međutim, danas jako dobro shvatam zato što mi zaista živimo jedan surov, surov život sa jednim veoma brzim tempom zahvaljujući internetu, gde mladi ljudi dobijaju toliko informacija preko interneta kojim su im apsolutno nepotrebni, šta se dešava svugde u čitavom svetu. Pa kao da mi moramo da znamo svakog sekunda šta se dešava u čitavom svetu, bitno je da znamo šta se dešava sa nama, šta se dešava sa našom porodicom, šta se dešava sa našim prijateljima, šta se dešava u tom nekom našem okruženju, ili tako, i da razmišljaš od čega ćeš da živiš, šta ćeš da radiš, kako da ti napreduje tvoj posao, kako da živiš zdravo. Da, da, razumijem što želite nekim reći. Nekim normalnim stvarima. Malo čas, dok ste govorili o početku karijere i kako ste vi sve sami finansirali, odjeli koncerata, pjesama, filmova, vi ste zapravo od uvijek poslovna žena. Iako mediji, znate, nekad stoje ti naslovi, Lepa Brena više nije samo pjevačica, ona je zadnjih, ne znam, 15 godina i uspješna poslovna žena. Vi ste to zapravo od uvijek. Jesu li uopšte dvojbe te dvije profesije u vašem slučaju? Vidite, meni je tu neku vrstu poslovnosti samo dopunio, naravno, kada se udala za Bobu. On je veoma brzo, pošto je dobio diskus hemniju, prestao da se bavi tenisom. Čovek je odmah počeo da se bavi privatnim biznisom. Radio je, ne znam, sijaset onako, zaista mnogo poslova, a ja sam se priključivala tamo gde sam mogla jednostavno da mu pomognem, a on se uvijek priključivao tamo gde je mogao nešto meni da pomogne. Tako da smo mi jedan i privatno dobar tandem, a i poslovno dobar tandem. Ja možda i to, neću da prelazim nikakve linije, potpuno razumijem vaš odnos prema intimi, je li možda i to recept za brak koji tako dugo traje? Da se prepličete i pa ja verujem tebi da ja recepte nemam. Znate kada nema su... Niko. Svi kažu nemam. Znate kada su hteli da napišu za sve ove mlade koji žele da se venčaju i da se ožene, ima jedna velika knjiga, onako debela, ima jedno 400 stranica, piše brak. I sad žena otvori, mlada devojka otvori, prvu stranicu prazna, nema ni predgovor, ni ništa, potvori drugu i na kraju otvori 400 stranica koje su prazne. Znači, ne postoji jednostavno pravilo. Divno je kada brak se započne sa ljubavlju, ali i sa strašću, ali naravno i ta ljubav i strast prosto ima nekakve svoje faze gde bez podrške obostrane, ne ubijanja te slobode i kreativnosti žene ili da žena ubija kreativnost i slobodu muškarca i da se ubija kreativnost i sloboda žene u braku, ne. Tu treba jednostavno postoji jedna tolerancija, jedno razumevanje, jedna apsolutna podrška jedno drugom, da se ne radi ništa što prelazi granicu uništavanja kredibiliteta, dostojanstva i kredibiliteta tog braka. E sad, kako će ko to da protumači, svako nek tumači na svoj način, jel da? Vi rekli. Ali ako izdrži, izdrži, ali ako ne izdrži... Nije ni to kraj svijeta. Pa nije ni to kraj svijeta, da. Apsolutno. Je li pogrešno, često se to dešava, tražiti među mladim muzičarkama, pjevačicama, novu Brenu? Pa vidite, to su neke foskule, neka pitanja koja postavljaju ljudi već, ne znam, ono, 30 i kusur godine. Ja lično mislim da ne postoji više kopija, ničija. Svako ko pravi novu Brenu ili novog Olivera Dragojevića ne treba ličiti ni na koga. Mislim da, u startu je pogrešna takva intencija. To je već, da, jer kada kažu, e, ti ličiš na tu i tu osobu ili pevaš isto kao ta i ta osoba, znači to je već najveća greška. Svaki pevač da bi bio uspešan mora da bude originalan. Mora da da nešto novo, jer Lepa Brena već postoji.
Beba Selimović je postojala, je li tako? Nada Mamula je postojala. I one su ostavile Oliver Dragojević. Znači, oni svi, sve te osobe, svi mi imamo nekakav svoj apsolutni pečat, nekakav svoj jedinstveni put, svoj glas. Ne treba nikada pevati ni kopirati ni jednog pevača. Samo treba pevati, svaka ptica treba da peva svojim glasom i treba samo da ide svojim putem. To je jedini način za uspeh. Publika i mediji to često rade u primjeru, dakle, vas i Aleksandre Prijević kako raste ova njena popularnost, ali čini mi se da ona ipak uspjeva biti svoja i ne... Naravno, ona je shvatila da treba da bude svoje. I ono što Filip i ona rade, oni rade zaista na njenoj originalnosti i zbog toga je Aleksandra uspešna. Pogledajte vi koliko ima danas toliko nekih mladih devojaka ili uopšte, ako mogu tako da kažem, gde se sve svodi na preterano otkrivanje tela. Uopšte nema potrebe. Danas je golotinje toliko da ta golotinja Više nije egzotična. ne, uopšte više nije primarna, zato što toga ima gde god pogledate i na televiziji i na gde god okrenete možete da vidite to, tako da više to nije zanimljivo. Pojavila se jedna mlada, lepa žena koja peva svojim glasom, koja potpuno ima neki svoj imidž. Doduše, oni su, Filip je napravio elaborat. Šta, kako će ići sve sa Aleksandrom Prijovićkom 4 godine pre nego što je publika imala priliku nju da Dakle, vidi nije u to baš tako Beogradu. slučajno da je To ništa nije preko noći je slučajno, palo oni s Marsa. su radili na celom tom projektu oko nekih 6 godina, Da. koliko ja znam. Vrena, znate kako pjevači, muzičari, zvijezde, kad god dođu u neki grad, pa onda kažu, pogotovo pred publikom, kad izađu na scenu, ovo mi je najdraži grad. Kako je bila Tine Dvornika, ona pjesma, Ovo mi je ništa najlepši kontra koncert, Splita, pa ništa kontra Sarajeva, ništa kontra Beograda, zavisi gdje da? dođe. Je li kod vas, kad kažete da volite Sarajevo, za Bosnu kažete da je to zapravo kao što jeste, dio vašeg identiteta, važan dio. Da. A je li Sarajevo ipak ima istinski posebno mjesto Pa u vidite, vama? ako moj sin Viktor dođe u Sarajevo i kaže: mama, ovde se uvek osjećam nekako drugačije i posebno. Ako on kao dete to prepoznaje, onda zamislite šta je sa nama koji smo nostalgični prema čitavoj toj priči, zato što ja se sećam kad sam bila mala, kad je moj otac kupio Stojadina, mi smo otišli, ne znam, išli smo u Gradačac na dan šljive, tamo da otac i majka slušaju pevače koji su dolazili tada na taj dan šljive. Zatim odemo u Novi Sad i onda kad kaže: a onda imamo vikend specijalno kad idemo za Sarajevo. I onda mi po 5-6 dana mi ne možemo da spavamo, ne možemo da... Bilo je to nekako vreme gde se čovek toliko radovao, a ja držim još uvek u svom srcu, držim sva ta sećanja. Ja sam vezana prosto za... vezana sam ja za ovaj kraj. Meni je prosto to nekako sastavni deo nekog mog bića. Ja sam ipak odrasla u zemlji koja se zvala Jugoslavija i za mene su svi ovi gradovi i Sarajevo ima neku posebnu emociju. Ja volim da dođem tu. Ja volim da dođem da jedem ta nacionalna jela, volim da prošetam, volim negde se popnem gore na brežuljak pa malo da sedim pa da... Vidikovac neki, Pa malo da da, se neki baci vidikovac, pogled. nešto da sedim i da... To je sastavni deo mog emotivnog, duhovnog i mog fizičkog bića. I sve, čovek, ne možeš ti čoveku da otrgneš sećanja i uspomene i tu ljubav koja je usađena još u ranom detinjstvu i u vreme mog odrastanja. Jer ja to što sam dobila do moje 20. godine, to je kod mene zapakovano i to se u mojoj nekoj Formatiralo se. konstelaciji, to se zabetoniralo. Tako da će to uvek
ostati, to niko ne može da izbaci više Kad iz mene. govorite o tom pogledu, bit će sjajan pogled sigurno sa pozornice u Zetri. Nema sumnje Da. u to, publika je stvarno prema ovome kako ja osluškujem nestrpljiva. Radujemo se i suboti i nedjelji. Ne sumnjam da će biti oni koji će biti i subotu i nedjelju. Pa ja I se ima jako uvijek takvih radujem, primjera. da, baš zato sam i htjela da napravimo nešto drugačije, da napravimo nešto posebno i nadam se da će to publika eto imati priliku i da vidi i da čuje i da oseti, da će im to ostati zaista u sećanju, jer kaže Charlie Chaplin, znate šta, lako je ljude rasplakati. Znate, pokažete im neke teške scene, ono nešto iz života, podsjetite ih na neke teške momente, ali pazite, najteže ljude usrećiti, da budu srećni 2, 3 sata. Izazvati taj hormon sreće, ne znam više kako se zove, pošto ih ima nekoliko, serotonin, dopamin ili ne znam već više kako je. Čak i ja sam postala ovisna o tome, jer ja sam žena koja, prošla sam te treme već odavno, kad sam još kad sam bila dete na nekom prvom mom nastupu u 5. razredu osnovne škole, kad sam otpala pesmu, više toga, posle toga više nikad nisam imala tremu, jer sam shvatila da je to moje tlo pod nogama i da sam ja tu, Svoja na svom. da sam ja svoja na svome. Tako da ja sam postala ovisna o tom serotoninu kad izađem, da ja znam da ću ja njih učiniti srećnijim, a kada vidim da su oni srećni, onda je to za mene nekakav blagoslov, nešto što od čega je ovistan svaki pevač i svako ko nastupa na sceni, i glumci, i prosto ta energija koju ne možeš da je naučiš na fakultetu, ne možeš da je kupiš, ne možeš da je kupi ni tata ni mama, ne možeš da je kupi ni neko taj koji je, možda ima para, to se ne kupuje, to se zaslužuje. Ali evo da ne ostanemo na Sarajevu, da podsjetim još jedan put, dakle širom Bosne i Hercegovine, Brena, pratite, provjerite datum, da vjerujem da ljudi već vidite kako imaju to upisano u kalendare, a onda Da. je li Arena u Zagrebu 4 puta za sada Tako u decembru. Jeste li vi srećna žena za kraj? Evo kad govorimo o sreći, dosta te energije, dakle dobijete, zahvaljujući vašoj brojnoj publici. Ja Jeste jesam, ali ne mogu da, moram jednu stvar da vam kažem, kada kažete to srećna žena, jesam, moram da priznam da jesam, ali ja sam žena koja puno radim na toj sreći, tako da Nema je mislim bez toga, da mislite. meni ništa nije palo sa neba. Mislim da svaku sreću čovjek mora zasluži. Moram vam kažem jednu stvar koju, evo, nigda nisam imala priliku da kažem. Pesma Srećna žena, koju je pisala Marina Tucaković, pokojna, je u stvari metafora na našu sreću, jer ona u pesmi, ona nije srećna. Šta se kaže? Kaže, čim mi korake čuju, meni otvore vrata, pruže ruku ko ženi. I dok te tu čeka, meni pošalju ružu, a Kristan se peni. I sad ona kaže, sve je tu, ali tebe nema. Ti ne možeš da dođeš. Zaspaću sama. I ona je na neki način uvek sama, ali ona i dalje peva, ej, srećna, srećna, srećna sam žena. To je ono što je kod nas iskonsko, to je ono što je kod nas onaj inat koji mi nećemo da priznamo toj realnosti šta se dešava. I onda, znam kada je ta pesma nastala i kada je 100 puta nekako vraćam, ja kažem, ne znam da li su uopšte ljudi shvatili da mi žene pevamo iz inata, kada nam je teško, mi onda kažemo, dignemo glavu, našminkamo se, Najbolje doteramo i izgledamo, pevamo, da. da. Kad sam izmučena i ona kažem, ej, srećna, I sad srećna, ćeš da srećna vidiš. sam žena, voljena, ludo i zaljubljena, meni od ruke sad ide baš sve, ma gde si, nema te. Znači njega nikada nigde nema.
Šta dobro, ali ja u principu jesam. Ali vi niste to meni iz inata rekli, nego vi istinski. Ja ne iz inata. Kažete, i radila sam mnogo na tome, mislim da je to važna poruka za sve one koji nas slušaju. Neću više ništa da dodam poslije ovog. Hvala vam što ste nas i ovako malo počastili svojim prekrasnim glasom. Vidimo se u Zetri. Ja se jako radujem. Mi već danas imamo jednu malu probicu da vidimo neke efekte i to nešto šta je, kako, jer se zaista spremamo ozbiljno i dugo. Nadam se će biti, ne nadam se, nego će biti fantastično. Znate, hvala vam zato što se spremate tako ozbiljno i dugo. Hvala vam u ime publike, jer postoje, neću nikoga imenovati, pjevači, oni koje ste i vi spomenuli, koji misle da su sami po sebi dovoljni. Nisu, pogotovo za tako velike koncerte, osjeti publika razliku. Ja se iskreno nadam i to je, rekla sam, ljubav može da bude i da prođe, znate, a poverenje je nešto što se stiče celoga života. Tako da, dragi moji, izvolite, dođite 20. i 21. da budemo srećni i da se lepo zabavimo. Hvala lijepo. Hvala. Brena u Klik studiju. Ljudi, vidimo se u Zetru ili ako ne stignete u Zetru, širom Bosne i Hercegovine.